Jel gledate, tvoje lice zvuči poznato. Meni je super taj show. Uvek iznedri zvezdu i ruši stereotipe, što mi je jako važno. Prošle godine Jana Kokić pokazala da klubski pevači, oni komercijalni, mogu puno i da su super talentovani za sve. Ove godine tu tradiciju nastavlja Bane Mojićević, rekla bih omiljeni takmičar gledalaca. Znate ono od Silvane do Nirvane, kod Baneta je od Lepe Brene do Metalike i zato ga odmah zove. Da. Halo, dobar dan. Dobar dan. Jel to Bane? Mislim, Vesna Zakonović, a režina to. Pa dobar dan. pa mislim, vi kako ste? Pa vi kako ste? Jel ti omiljeni band Metallica najbolji drug, šta? Metallica mi najbolji drugar, evo, ubedljivo. Šta radiš ti, kako si mi? Ništa, evo, sad smo snimali prilog neki za show. Uh-huh. I završam neke obaveze po gradu, ništa specijalno. Ja ću da ti ukradem par minuta, da malo pričamo o show programu, gde dominiraš i gde zaista pokazuješ da su stereotipi vezani za narodnjake zapravo samo stereotipi. Pa tako kidaš u svim žanrovima, što bi rekli mladi. Šta kažu ostali takmičari, učesnici? Je li bilo možda te priče kako će narodnjak da peva Metaliku? Znaš kako, hvala tebi zaista što tako misliš, a što se mene tiče, ne obraćam ja mnogo pažnju na ljude koji robuju stereotipima i koji, znaš, ono, klasifikuju ljude na osnovu, znaš, tako nekih površinskih stvari. Da. I oni me mnogo ne interesuju, život iskreno. Tebe zanima da budeš dobar, zato te i pitam da li su ti imitacije naporne ili se dobro zabavljaš? Zavisi koja uloga. Aj, recimo Metallica, ono sinoć, kako je to, kako ti je to palo? Pa, ono mi je bilo interesantno, izazovno, nešto što, da kažem, sam priželjkivao s jedne strane, zato što nemaš, bar mi ovde na prostoru kada nemamo apsolutno priliku da izvedemo nešto slično tome, razumeš, i da makar na trenutak budeš svetski superstar. Meni je drago što su pevači pokazali sve svoje talente, možda čak i više od glumaca, u smislu da ti pevaš Thriller gde se traži Thriller, Vibrato jedan, drugi, kad si narodnjak, onda si narodnjak, pop hitove, pevate kao pop pevači, bravo ljudi. Ako upoređuješ pevače i glumce, mislim da smo mi u prednosti što se tiče nekih te darovitosti, za imitaciju, za transformaciju, za ne znam, baš ono što se ne očekuje nikako od nas. Da. Neka tako i ostane, Mojićeviću. Što bi rekli mladi, nastavi da objašnjavaš. Pozdravljam te. Hvala, ljubim vas i naravno pozdravljam sve one koji slušaju radio.